Bilo se više detalja su mi se dopali kad je danas stigao mail. Prvo, smatram da ste reagovali profesionalno u želji da uspostavimo ili da nastavimo saradnju, što je jako bitno. Sadržaj maila je takođe bio jako bitan, a uz sve to, drago mi je, mlad si dečko, čovek iz futbola, drago mi je da si predsednik jednog futbolskog kluba. Ja pretpostavljam najmlađi po godinama i po stažu, naravno. Verovatno. Ja bih pre svega želeo i vama da se zahvalim zato što ste me pozvali da malo razgovaramo o našem klubu. Pre svega da se podsjetimo prošle sezone, mogu slobodno da kažem, neuspeh ženskog futbolskog kluba. Ispali smo iz višeg ranga, zaslužili smo da budemo u vrhu te tabele, a na kraju smo ispali za jedan gol, bili ste svedok, bili ste na utakmici. Posle te utakmice seli smo svi zajedno sa devojkama i sa upravom da vidimo gde je problem, zašto smo ispali iz višeg ranga. Našli smo problem u nama. Svi smo krivi, malo smo se uljuljkali u sve to, u dobre rezultate u prethodnom periodu i videli smo da nama nešto treba novo. Pre svega želeli smo to da promenimo u našim glavama. A kasnije smo to i Što vizuelno, je najteže? tako, a posle, kasnije smo to i vizuelno promenili ime u radnički boje i grb. Radnički, zašto radnički? Smatram da radnički pripada svim Piroćancima. Do sada bio je rezervisan samo za muški futbal, muški sport, a mi kao klub grabimo krupnim koracima ka izjednačavanju sporta muškog i ženskog u našem gradu i mislimo da je to jedan dobar korak ka tome. Mi imamo jasne ideje, ciljeve, viziju, imamo stručne ljude i talentovanu decu. Želimo da uz podršku grada razbijemo predrasude i da pokažemo da sport u našem gradu ne zna za granice, a ne zna ni za polove. Odmah bih želeo da se ogradim, mi nismo deo muškog fudbalskog kluba Radnički, kao što do sada nismo bili ni deo muškog fudbalskog kluba Jedinstvo. Ja smatram da smo mi jedna ista porodica, jedna sportska porodica koja ima iste ciljeve, a to je da se deca u gradu bave sportom, bila ona muška ili ženska, da se pravilno razvijaju i da što da ne ostvaruju što bolje rezultate kad predstavljaju naš grad. Dobro, Radnički nema sportsko društvo, tako da svaki klub koji se zove Radnički je klub za sebe. E sad, promenili ste to i bilo je reagovanja različitih, ali vi ste deo Radničkog i fizički, ja bih rekao. Prostorije su tamo, trenirate tu gde trenira i Radnički, tako da mislim to nije bio veliki problem, mada su neki reagovali. Prošlost je prošlost, vi gledate, imate viziju, gledate napred i nekako bolje odzvanja u fudbalskoj Srbiji kad se kaže Radnički. Tako je, tako je. Moraš da Ba, priznaš. baš iz tog razloga mi postavili smo, kao što sam malo pre rekao, i nove ciljeve, a ciljevi nam više nisu prva liga. Mi ove godine smo postavili cilj da se vratimo u prvu ligu i sve osim toga bit će neuspeh. Naši viši ciljevi su da napadnemo kroz 2 godine Superligu, zato što mislimo stvarno da tu pripadamo, a sa ovim imenom sigurno će to bolje odzvanjati u fudbalskoj Srbiji, sigurno. Mi kao mediji želimo da afirmišemo upravo ženski sport, da zovemo devojčice da se uključu u sport. Imamo i jedan projekat koji sada radimo u okviru grada. Sonja će najvjerojatnije te potražiti da malo pričate o tome, ali ono što me interesuje, te predrasude o kojima si govorio, pretpostavljam da se na terenu vide i da imam utisak da je devojčicama već postalo ono in, moderno da igraju fudbal. Tako je. Sam podatak da u našem klubu imamo preko 90 devojčica je Bravo. fascinantan. Mi želimo da omasovimo da to bude brojka preko 100. Zato iz tog razloga smo i Miladina Milodinovića stavili kao koordinatora između naših najmlađih selekcija i prvog tima, kako bi se iz tog kvantiteta napravio kvalitet
i da napravimo jedan stabilan klub koji će se, obećavam vam ovom prilikom, takmičiti u najvišem rangu u Superligi, kao što se ne takmiči ni jedan klub u našem gradu. U ostalom, ima nekoliko naših fudbalerki koje već igraju, da tako kažem, na velikoj sceni. Tako zašto je, ne bi i drugi? Tako je, to je naš cilj, da što više igračica iz našeg grada igraju za naš nacionalni tim, za reprezentaciju, i da se takmiče u najvišem rangu, ali smatramo da će to za par godina moći i u svom matičnom klubu. Miloše, ciljevi se ostvaruju, ali postoje uslovi da bi se ciljevi ostvarili. Vi neke od uslova imate, imate tehničke uslove, imate gde da radite, sad i ovaj sa veštačkom travom, ali da li i tehnički, kadrovski imate sve što je potrebno? Kad kažem tehnički, tu stavljam i novac. Pa znate kako, ja za sada sam zadovoljan kako lokalna samouprava izdvaja sredstva za nas, stvarno se borimo, tražimo sponzore na sve načine da dođemo do novca, sve se vrti oko novca, ako nemate novac ne možete ništa i više da napravite. Tako da trudit ćemo se u razgovorima sa gradskom upravom da obezbedimo što veća sredstva za naš klub kako bi mogli da ostvarimo sve naše ciljeve. Dobro, mi imamo odbojkaški klub, imamo košarkaški klub, imamo rukometni klub, evo i fudbalski. Ja bih rekao da svi rastu i da svi imaju pozicije koje nisu za zanemarivanje u srpskom sportu. Tako je. Što govori da su devojčice talentovane i da mogu da se bave sportom. Tako je. Svi mi, pozivam i vas da razbijemo te predrasude, da devojke mogu da se takmiče, ne mogu možda na istom nivou kao muškarci, ali na nekom sličnom nivou mogu, i svi trebamo da se založimo za to, zašto da jedna devojčica nema pravo da igra fudbal. Apsolutno. Mislim da su i roditelji to razumeli i da tu više nema raskoraka. Tako je. Evo im, roditelji nas podržavaju, evo i njima smo sada omogućili da se njihova deca nose ime Radnički. Ja mislim da je to i za njih jedna satisfakcija da im i njihova deca nose ime Radnički. Kako rešavate te dolaske na trening? Neke devojčice će na fakultet, neke su u školi, neke možda rade. Snalazimo se, imamo i 4 devojčice koje su iz Dimitrovgrada, obezbedili smo im prevoz, uklapamo se, stvarno sad je jako dobra i atmosfera, nikad nismo ispod 16 devojčica koje dolaze na trening, devojke koje su u Nišu, putuju, dolazit će na utakmice. Ojačali smo i trenerski deo, Aleksandar Mančić je sada sa nama. Pohvalno je što ni jedna devojčica, ispali smo u niži rang, nije otišla iz našeg kluba, a imali smo problem na mestu golmana, sada smo doveli golmana iz Leskovca, Marijana Kostić je sada sa nama i u nedelju će imati priliku da debituje za naš prvi tim protiv Majdanpeka. Ovom prilikom želeo bih sve ljubitelje fudbala u našem gradu da pozovem, da dođu da podrže ove devojke, i sve osim 3 boda bit će neuspeh za nas. Maša je bila najbolja vaša fudbalerka. Ona će, pokušavala je da upiše fakultet u Beograd. Šta je s njom? Ne bi izdvajao ni jednu igračicu koja je najbolja. Sve su dobre, Maša je kapiten. Upisala je fakultet u Beogradu, DIF. Izrazila je želju da ostane sa nama. Bravo, to sam hteo da potenciram. Tako je. Mi gradimo jednu lepu priču i vodimo se svi oko toga. Trenutno nam novac nije toliko bitan, ali svi volimo klub i svi smo uz njega i bit ćemo do prve lige. Ono što stalno govorim, ako jedan klub hoće da napreduje, treba da organizuje, evo, to taj rad sa mlađim kategorijama, ali i da obilazi škole, sela. Evo, vi ste doveli iz Dimitrovgrada, zašto da ne videti da li ima u Vlasincu, da li ima u Babušnici, u Beloj Palanci, Knjaževcu, da taj kraj faktički bude naš.
Tako je, mi pokušavamo da budemo jedan centar za ženski fudbal i baš iz tog razloga okupili smo jednu grupicu u Dimitrovgradu koja radi, imamo tamo desetak devojčica ispod 2014. godišta i u Babušnici isto ima jedna grupa i iz te dve grupe kvalitet ćemo preseliti u naš klub. Miloš, ja ti želim naravno da sve ovo što si rekao da se ostvari. Najpre najvažnije da se deca bave sportom, da klub bude masovan, a posle iz toga će se pojavljivati neki novi igrači poput ovih koji su već na velikoj sceni. Hvala vam, nadam se da ćemo i dalje nastaviti uspešnu saradnju i sa vama, da ćete nas podržati u našem radu, a mi obećavamo uspeh.